Слышь, соратник. Evo, znaš ti ja moj motor. Ima, ima ovo. A nema, oni, imate vi. Evo, ovako, zadatak. Ulaziš u sastav 1. Bosanske brigade. Komunikacija, Radić, odnosno, Renovo tjesno Radić, sad desuješ njemu. Desno od tebe je prva bihačka, desno je druga bihačka, mi sada idemo da pokušamo zauzeti Ripitopi Ripač, izbiti na liniju Hrgar, na dole, na Turski Kozjen, Radić, Grmuš. Pestreća brigada je zauzela Uzelce, zauzela je Lilake, zauzela je Brkiće, zauzeta je Međugorska Kosa, zauzet je Janko Vrh, tvoja jedna četa nalazi se odmah iza, vidiš onaj gdje onaj daleko. E, iznad gore, pa prema Turskom Kozjenu, s desne strane. Sa Jasminom ćeš stupiti u kontakt, otvoreno se zove Jasmin, tebi se pridaje ona četa protivoklopna, sa par protivoklopnih sredstava i ideš komunikacijom desno. Ne, dok na četa ostaje da im drži onaj čvorište, a oni se odvajaju. Znači, imaš, jačina je dvije četa. Odvaja. Da. Ti zami komandanta brigade. Tamo ima nešto protivoklopnih. Na krupu, pravo, pravo na krupu! Kuda si tamo? Samo da vidim ovdje, jer ti izaći u njih. A vidiš, otvorena je... To smaši, ja. Ovdje što imamo pokupi sve da svi njih ima. Ni ti ne imaš njima, pa ne sjebiš njih, ne. Bavila, vidiš. Zarobiš, sve mi gotovo. Je, Boga ti. Gdje li ćemo se? Gdje se to pisao iz tamo? Ovo je tamo, ovo mi. Ovo ima ljepi izgled. Samo je obilješte. Evo, mladića, hoću reći Nanića. Došao u kontrolu. Mi smo došli samo u kontrolu. Ajde, kujero. Pozdrav domovini. Evo, komandantu prvo iskrene čestitke. Hvala, iskreno. Da im bude živ, zdrav, šarga. Aaa, Jeff Nexter. Evo, prvo sam malo došao. Hajde, tenkovski municija ima 53 grana.
do Visovske ima po mojoj proceni. Ja, pazi, on mene lažu, a ja to sve kurim. Ali ja idem, sve sam obišao, sve sam obišao. Htio Hamda da mi slaže za 40, znaš. A ja popremim u kamion, znaš. Ti mene ovaj... Prevarati, ja? Prevarati. Po mojoj proceni ima 250. Znači, gu. 220. Neću, neću, ja sam zabranio da je. Nema se. Iz 720. Ima dvije dole, ja odgledam. Nije, 82. Dole, dvije, na, kao emu, ja sam bio. Sišla dvije su. Onda ima. Dvije. Ima, vidio sam postoje. Dvije. Još nije ni zvuče, ne možeš pustiti. Nema tenki, tako te. Ne. Bofors. Bofors, evo, bio ovdje, i čaure, i granate, a njega ne. Traži ga tu. Šta ste ga pustili do treće? Šta ste ga pustili do treće? Da je tamo ovaj pamovi, patovi... Onda... E sad, Hamda je zauzeo. Sada, upravo javljaju Lilake, Brkiće, Uzelčevu glavu, Trnjake, Nova drugu glavu. E sad je... Da. Za njega ne znam. On se razljuti, on se svima zavljuti. A ja... Kad je god neki uspjeva, živio Hamda, a gurnem jeziku uzna, ali on jučer nije uspio, znaš. Jer je išlo se obuhvatno, ovako i ovako. I da ti kažem otvorno ja u dva sata. I onda uradim ovako, da sto puta sam probao izvršiti ovdje, Tarda i Bosanska, na Alibegovića kosi i kolke. Nakon toga i Hamda pro. Hej, ovdje je problem, znači krlije. Ja sam mislio da neće proći. Kaže Hamda da je još 5 minuta ovi četnici da pružaju otvore, da ne bi mogli više. Međutim, isto, puče, tamo puče, vam. I krenu, i prođe vojci, jebi ga. I kaže, zarobljen jedan, i hvala Bogu, kaže, zarobljen mi, nema zarobljeni, imamo dva zarobljena. Ti su ukazali baš to. Yes. Kako si nao? I ću biti? Bravo! Čestitam! Hvala. Kad ćemo u Krupu? U Krupu... U Krupu. Ali mislim da ćemo sutra biti u Radiću i u Ripču. Sutra u Radiću i Ripču. A Kruša je znači slobodno. Da, da. Bogu da je što je Radić jer je ona njihova da i... Šume su naše. Da im što je... One što su bile šume njihove, jel? Da. One njihove šume. Kođinu ove. Ali ću hoću jedan. Dajte je ta flaša tamo. Dajte je ta flaša tamo. Kao bi se Tihotina je naša, Volarica je naša. Daj, pa tenki s tima gore tu flašu. Daj, mamu, daj mi imamo. Daj, čija flaša. Muša crkva je naša. Ovo je... Tako da, ovaj... Napravili smo udar, ja mislim, u Bosni ovako, ono... Odrovljan komandante, čestitam. Šta vi mislite, komandante, da li je ovo korak prema potpisu? Prema Jajcu. Mira ili oslobađanje Bosne? Mi smo rekli da smo u drugoj fazi, uvijek smo za mir. Oslobađanje. Idemo ka Jajcu. Čućeš. Čućeš. Neka vas. Ovaj, stvarno, ni ja nisam ovoliki uspjeh očekivao. Mislim sam da prije... Saj, ne mreš u Mogu da vam kažem, zarobili smo neke topove koji ja i ja prvi put vidim. To su jedne širinka. Milina ga gleda. Ima municije. Ima i municije. E, tu je. Koji kalibra? No šta ja, teže, veće kalibra. Imamo Zisova, dosta. Imamo... Evo, upravo javiše, izgleda da je jedna Praga zarobljena. Ja da su našu u crku Grmuši. Da. Da. Kaže, sad kao dan da je Grmuša naša. Da. Grmuša je naša, onda preko Jankova... A je Likolićeva gora glavica na? Sve ošlo. Uzelčeva glavica, Uzelčeva Novakova do. Glavica, Drenovo tjesno, naši su već iznad Radića, okoljavamo Radić, a tamo su one haubice. A Jelovac je što je Marija. Da, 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 da,
plaše, rađa, Bosko! I to, dobro. Pa nije namis to potko sa ovih kvadratnih kilometra. Pa jebe mu, stalno neke kvadratne kilometre. Da ćemo ići Petrovac. Evo ja sad došao iz Čkrlija. Svaka ta. Išao su štaku. Više, više gore. Gađat neće po nama. Pa jesam ja vam rekao da ću ja ići Petrovac. Yes. Ako ne budete vi, ja ću ići sam. Znači, ne treba i kuruz više za šćao. Ne treba, više, gotovo. Sad ćemo Jadranu dati, sad je Jadran direktor šuma. Dobro, okay, ja vas pozdravljam. Idem ja sad na televiziju da objavim narodu ovo što je bilo. Dobro, pogledaj, ja idem. Kad se vratite, šefe. Naučili smo onu tekst od Nipije. Gdje će ja, šefe? Šefe će samba. Jel plan ispunjen? Vi znate kad uopet trebamo ići po planu. Po planu? Da drenovom krijesu. Ide sve četiri. Eno, Vandu zarobio četiri topa. Ja kaže neka četiri topa, ja kaže ne zna ko ja. Ne zna ko ja. Ja sad nisam. Što? Molim. Gore ne treba, sad bi trebalo ispunjeno kamero. Tamo su zarobili blokovi. Ivo. Tigar, vihor. Tigar, baza, vihor. Radi, upravo je gore radi. Sluša, Tigar, baza. Ne ti, ja sam u rebe. Emire, ima li naši snaga u pritom? Ne, za sada ne. Ali to je tu. Nemaš ti. Če ovako ne izvrši naređenje, ja ne dođu to popiziti. Slušam. Red u kraj. Ti šta gori gori? Danas je naš dan. Ha? Evo, komandante, niko se ne javlja. Sinoć je pamet uče da zvao ništa. Komandante, ono je kasana, Račić, minirano ili ja. Cijelu noć detonacije i... Ja mislim da ovo sve napušteno. Napušteno sve. Ej, ako skidaš u paljače, lezi! Cijelu noć su ovaj... Ali neću pomoći. Pojačat promet na... Hoće kad pruži ruke. Ko? Hoće, hoće. Znaš šta bi od njega ostalo? Eventualno čizme. E, nemojte mi čovjeka. Samo i sa strane pomjer fino. Nemoj se grupsati, dječki. Dječki je zaklon, a nas vlađimo. Promoći nos. Gdje ti je ovaj, od ozgod Gakove kuće, jel vidi Trošenca? Jel još tamo? Nije posao. Malo zavijem. Ali meni se čini da je ovdje gori vatra u onoj kući. Dibu, koje je? Eno, ono drvo pa lijevo. Lijevo drveto, no. Ha? Jel da? A možda je bijela kuća pa... Ima, gori. Slušam. Ante. Ha? E, ne hodi jer mi moramo cestom dolje. Ajde. I nama nek se vrati. A ti se vrati vam, da? Ima gore na Dubovskom kad gori. Cijelu noć je. Oni su gore, komandante, sada se gore bio svjetleće metke, da su liniju neku napravu gore. Gdje taš? Šta je ono gore kad sam ja ošao od tebe planu? Gdje? Jedno gore vidiš na Dubovskom. Ono ti je, ono bi trebalo biti lipa. Zašto je ovdje bilo? Ja sam pritvorio prozor na mrlipu.
Ono je skijoski, onaj terim. Ono je tamo. Ono je komandante kasarna. Ono je skladište, ono. Komandante, čita u noj detonacije, ono je kasarna. Kako nije ti ići zvojšta ratni plin? Gori. Care, pa. Kuduz, vihor. Care, ili ovo sad naše slobodno? Šta misliš? To ćemo uskoro. A? Ja mislim sad. Ima vatra gore gori, samo im je linija, glavna i tri. Nemoj. Tamo stanu.